Talasi bola dolaze sve češće i češće. Sasuke, slušaj me, moraš da odustaneš. Ha? Ovakav si od susreta s Orochimaruom i postaje sve gore. Nisu gubili vreme, zar ne? Ništa bolje ne bih poželeo. Izabrani ste za prvi duel. Yoroi Akado i Sasuke Uchiha. Ima li nekih primjedbi? Ne ovde. Ne, Bol ne prolazi. taj znak kletve ti zadaje probleme. Nemoj da koristiš Sharingan. Dakle, vi znate. Ako taj znak izmakne kontroli, tvoj život je u opasnosti. Svestan sam toga. Samo da te obavestim, ako dođe do toga, morat ću da uskočim i prekinem borbu. Srećno. Prekid borbe? Ova stvar izgleda da reaguje na moju čakru. Morat ću da se borim protiv njega bez korišćenja Sharingana. A i moje tehnike otpadaju. Možda mogu da ga zasmejem da umre od smeha. Tvoj problem, Sasuke, je to što će Yoroijeve jedinstvene veštine biti propast za tebe. Ako ste spremni, neka borba počne. Šta se? Moja čakra, šta to radiš? Tek sad primećuješ? Ljubomora čupave obrve! Oslobađanje lavlje rafalne paljbe. Moja čakra! Kradeš je! Konačno si shvatio, a? Tako je, Sasuke. On isisava tvoju čakru. Yoroi ima izuzetnu ninja umetnost u svojim rukama. Može da upija psihičku i fizičku energiju protivnika dlanom svoje ruke. Kada ti bude iscedio i posljednju kap čakre, nećeš imati drugog izbora nego da se osloniš na moć znaka kletve, Sasuke. Hajde, oslobodi tu slatku zabranjenu moć. Pokaži je. To je jedina šansa da se spasiš. Skloni se od mene! Dakle, i dalje imaš snage, a? Impresivno za jedno zamorče. To je bilo blizu. Ne brini, mališa. Biće kratko i slatko. Šta je bilo? Jel to najbolje što znaš? Nisam dovoljno brz da se držim podalje od njega. A nemam šanse u borbi prsa u prsa. Moram da smislim nešto i to brzo. Veliki Sasuke Uchiha. Jel to sve što znaš? Hajde, Sasuke! Sasuke! Hajde, čoveče, šta je to? I ti sebe nazivaš Uchihom? Pustit ćeš da te ovaj glupak pregazi! Hajde, prekini više da se zezaš i počni već jednom!
Svi oni... Čekaj, tako je. Naučit ću te da mi ne okrećeš leđa. Velika i tvoja posljednja greška. Da li je ovo najbolje što može? A? Gde nestade? To je moj potez! Šta se dešava? Okej, priznajem. Ovo je bio pozajmljen potez. Ali odavde nadalje, sve je originalno. A? Senka razigranog lista. Sada, evo ti ovo! Ne ponovo! Ne, postaje sve jače i jače. Nemoj to da radiš. Stani. Molim te. Hajde! Šta je to? I ti sebe zoveš Učihom? Umukni, gubitniče. Nemoj još da me otpisuješ. Da li je ovo kraj? Ne. Neću mu dozvoliti da pobedi. Nema šanse! Znak kletve se povlači. Idemo! Ti nisi na mom nivou. Ko nije na čijem nivou? Vraćaj se ovamo! Nisam još završio! Lavlja rafalna paljba! Pa, ovaj je gotov. Proglašavam borbu gotovom. Pobednik ove preliminarne runde, Sasuke Uchiha, prolazi na finalni test. Tako je! Nije loše. Zanimljivo. Pre lavlje rafalne paljbe, tvoja tehnika me je jako podsjetila na Gaer Taijitsu. Mora da si iskoristio svoj Sharingan da je kopiraš kada si se borio sa Roklijem. Jesi li dobro? Hej, Sasuke! Pobedio si, ali uopšte nije bilo cool! Izgledalo je kao da si ti taj koji dobije batine. Idiote, ostavi me na miru, ti mali. A, dobro. Sasuke, hvala nebesima. Ne mogu da dočekam da dođe red na mene.